Pred sam kraj godine članice baletskog studija Fortuna nasmejane, srećne i spremne izlaze pred pirotsku publiku da pokažu svoj talenat, inventivnost, samouverenost i radost, jer je balet, kažu, sastavni deo njihovog života. Tako je bilo i ove godine. Dvoranom Doma kulture prelamale su se note klasične muzike, opere, ali i pop i rock muzike, na koje su pirotske balerine odigrale veliki broj dobro uvežbanih koreografija. Ovo je koncert koji se održava već dugo godina pod nazivom Krug. I ovdje u stvari predstavljamo naše nove omiljene koreografije koje uvežbavamo tokom cijele godine. Na ovom koncertu učestvuju dve najstarije grupe. Baletski studio Fortuna koncert Krug namenjuje tradicionalno srednjoškolcima i daje priliku i ostalim mladim talentovanim ljudima da pokažu svoje umeće. Ovaj studio iznedrio je generacije balerina. Neke su, iako ne žive više u Pirotu, ponovo tu da daju podršku i budu deo ekipe, pokažu talenat. Neke tek odlaze. Kažu da je balet sastavni deo njih. Maltene, ja sam mamu skoro ceo svoj život, od možda 6 ili 7 godine sam ovde. I to mi bukvalno znači sve na neki način, jer ovde sam upoznala neverovatne prijatelje i na neki način napravila i porodicu. I mislim da je balet jedan od razloga za kako sam zapravo postala osoba koja jesam danas. Teže mi je da se naviknem na život bez svakonedeljnih treninga i odlaska subotom ujutru na klasičan balet i svega, ali s osmeškom ću uvek da se vratim ovde u Fortunu. Bez baleta ne bi imala samopouzdanje da izađem na scenu, na primjer, ili da pričam bilo šta na sceni, da igram. To mi je zaista pomoglo, ako samopouzdanje je ovako u svakodnevnom životu, pored toga na sceni. U Pirot je balet donela Ana Portnaja Tomović, žena koja i danas predano, temeljno, svim srcem uči devojčice Pirota šta je pravilno držanje, pokazuje eleganciju pokreta sa svojim timom saradnika, bira kompozicije za rad, šije kostime. Tu je i za srećne, i za teške i loše trenutke. To je ona osoba koja uvijek tu da nam pomaže kad god nešto zatreba, ne samo po pitanju, na primjer, pravilnih pokreta, nego je ona tu i da nam pomogne ako imamo neke muke u životu van baleta. Koncert Krug baletski studio Fortuna realizuje u okviru lokalnog plana akcije za decu Pirota. Projekat finansira grad Pirot.